U odnosu na prethodni izveštajni period snabdevanje vodom na teritoriji Inđijske opštine bilo je dobro, rekao je prilikom podnošenja izveštaja direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Borivoje Božić. On je napomenuo da se očekuje povećanje potrošnje vode sa početkom prolećnih radova u Baštama, posebno u vikend naseljima, te je uputio apel građanima da potrošnju ipak racionalizuju i da ne koriste vodu iz gradske mreže za zalivanje Bašti. Takođe je upućen apel građanima da ukoliko vrše neke radove oko svojih objekata, a nisu sigurni gdje se nalaze cevi vodovodne ili kanalizacione mreže, pozovu preduzeće radi konsultacija kako ne bi dolazilo do nepotrebnih problema u vidu havarije i sl. Direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija također je napomenuo da i dalje postoji problem naplate računa za potrošenu vodu u zgradama kolektivnog stanovanja. Na dnevnom redu sastanka sistema 48 bio je i dvonedeljni izveštaj javnog preduzeća Direkcije za izgradnju opštine. Ovom javnom preduzeću putem kol centra upućeno je 53 zahteva građana koji su se najviše odnosili na zamenu javne rasvete. Kako se prilikom ovog izveštaja moglo čuti, direkcija izvršila 48 intervencija na zameni javne rasvete, 5 intervencija na krpljenju udarnih rupa i 10 na zameni vertikalne signalizacije. Pored pomenutih izveštaja javnih preduzeća na sastanku sistema čuli su se i dvonedeljni izveštaj Doma zdravlja i predškolske ustanove Boško Buha. Putem kol centra Inđijskom domu zdravlja upućen je jedan zahtev građana koji je rešen. Direktor ove zdravstvene ustanove primarius dr. Vasa Petrović istakao je da je u proteklom periodu zabeležen povećan broj respiratornih infekcija, ali se i dalje ne može govoriti o epidemiji. Aleksandar Kovačević, predsjednik skupštine opštine Inđija, koji je vodio sastanak sistema 48, doneo je obavezujući zaključak za predškolsku ustanovu Boško Buha da za naredni izveštajni period pripremi presek dugovanja korisnika usluga vrtića u cilju jasnijeg uvida. Na narednom sistemu 48 dvonedeljni izveštaj o radu podneće javna preduzeća Komunalac Ingas i opštinska uprava kao i ustanova Sportski centar.